Pa ništa, Luna i ja smo to juče da raspravljali se preko stola tu, jedno, preko puta druge u vezi toga, zato što sam ja smatrala da je indirektno prozvala moj brak, sad da li je to namerno ili nije namerno, ja to ne znam, ona kaže da nije, okej, okay, a uvek dajem tu prednost, ne mogu da uđem njenu glavu, ne znam šta je mislila, nisam jedina koja je to pomislila, zato što je indirektno rekla za na primjeru mine i ovog Jacksona ili Tome. Dobro. Ne bih voljela, ja sam to rekla već Mikim sam pričala, ne bih voljela da je jedna u niz, zato što onda sve ovo je dobro, ni za šta. Nije, tako da bi ja želim svu sreću i da to traje za uvek, zato što onda smatram da barem nešto vredi ovo što sam prošla. Dobro, ali vidim, imamo na papiru crno na belo to što si rekla.